Zadovoljstvo mi je što ime Pirotskog upravnog okruga i na neki način i Pirota mogu da poželim dobrodošlicu i otvorim ovaj stručni skup koji se po treći put, treću godinu za redom organizuje ovde u Pirotu. Visoka strukovna škola za obrazovanje vaspitača u Pirotu kao jedina visokoškolska ustanova u Pirotu ima već tu tradiciju da organizuje stručne skupove ovde pod svojim krovom, što je svakako veoma važno, ne samo za obrazovanje u Srbiji, već i za naš kraj, jer na taj način Pirot dobija značajno mesto na mapi tih stručnih skupova i uopšte kad je obrazovanje u pitanju. Istakao bih takođe važnost teme o kojoj će se danas govoriti. Vi znate da je tema holistički pristup u pedagoškom preškolskom obrazovanju. Dakle, prevedeno na jezik uobičajeni, to me uvijek je značilo da je to jedan celovit pristup u vaspitavanju i obrazovanju predškolaca, odnosno školaraca. Tema je jako važna i nadam se da će se na ovoj temi doneti, da će se na ovom seminaru doneti određeni zaključci, određeni pravci u tom smislu i naravno da će ime Pirota, ime našeg kraja ostati upisano i u biltenima sa ovog seminara, u knjigama, u publikacijama, što će svakako značiti ne samo za ovu školu, već imati značaj i uticaj za naš kraj, za naš Pirot.